školu ne ideju, ne? Neko je niti školu ne ideju, da sam im to ostali. Ovi veliki su dišli igra, dale. Jako? Uvaj, Matija, ide! Ide! Gol, kopti! Gol, kopti! Jako, pasi! Gol, gol! To baš ne. Kako še je to en mali, kaj je to za enega? Gde je to zraslo? Golgejte.